veli su više para. Veliki šef otvorio je za zadrugare zalagonicu, a na red je došao i bračni par Dragojević. Kako je već poznato, Dalila i Dejan su napravili drvenu kuću, ali su imali probleme jer im je neko uništio deo nje. Međutim, oni su uložili trud i oporavili su sve od temelja, pa su odlučili da je založe. Rađena je bila 4 godine, a ako to pretvorimo u naše dane za drugarske, to je 4 dana. Desilo se to kad su saznali čije je kuće u pitanju, desio se atentat na kuću. Srušena je do temelja, ostalo je malo dvorišta. Mi nismo odustali, već smo ponovo uložili da je vratimo u prvobitno stanje, pričala je Dalila. Dalila i Dejan neumorno su se cenkali, ali su na kraju dobili 3.500 dinara za ovaj rad.